Preozbiljan sam. Sada sam baš preozbiljan. Iznervirao te? Ne, pa hoću da kupetim da vidim mog malog Lea. A on nekad traži flašu viski, ali šta voliš, otko znam. Ja volim sve što volim mlad. To znam. Baš se, mogli smo napravimo neku sprđu. Pa nije. Ne znam. Za jebanciju. Nije mi do sprđe. Sa tobom. Jaj. Ali ti mene ne odbijaš, samo pokazuješ da si i dalje slab na mene. A ti misliš, što je tvoje mišljenje? Pa moj mišljenje, evo dokaži suprotno. A šta treba, kako da dokažem? Pa tako što ćeš odraditi sa mnom neki zadatak. Ne želim da radim zadatak sa tobom. Pa znaš što se plašiš svojih emocija prema meni? Ja emocije prema tebi nemam. Imaš. Ne. Imaš. Pa to je tvoje mišljenje. To je mišljenje svih ljudi. Ne bih rekao. Ej, Jaško, Jaško. Ne bih rekao. Ništa od tebe. U pravu si. Ništa. Ostaći izgleda meni jeo za jul, leo za jul mesec. Šta ti? Mogu malo da ti leje uživo? Odmah si joj se obratio, nisi joj se obratio dva dana. Odmah si rekao kako je lijepo. Ali ja sam isto lijepo. Odbio me za zadatak, ne znam što da...